Da. Izvolite, gospodin generale. Jeste, gospodin generale. Jeste. Razumem, gospodin generale. Jao, Pejo. Pejo! Jao, sunce ti garao, Pejo. Dođi ovo. Je li bre Peo? Jesi ti sinoć bio na straži? Jeste, gospodine komandir. I kako je bilo? Je li neko došao? Dojde, gospodine komandir. Ko dojde me? Ko? Generalom, gospodine komandir. Sad kažeš, general, sad mi to... I? Šta je bilo? Pa... Šta pa be? Šta pa? Pa! Da! Da! Izvolite, gospodin general! Ma taman posla! Taman posla, gospodin general! On već krenuo, leti kod vas! Razumem, gospodin general! Šta me gledaš, be? Šta čekaš? Beži tamo, čekate, general. Pa vi je mi isprašujete ovo? Ma šta te isprašuo me? Ma ja ću da te isprašim, lepo! Bež tamo! Đure jedno! Barabo jedna! Svinjo jedna! Još sam ti, ja tamo kriv što kasniš! Đubre jedno! Jao...